Ljudi pitaju ovde, ko je, neću da kažem šta, evo pogledajte. Mi objavimo danas da ovde nema saobraćaja, ljudi rade kada, evo pogledajte. Automobila koliko hoćete. Jeste da ovi ljudi prske, ali uvek kad prođe auto, on mora ostane. Maltretiran, evo. Svi voze gde hoće. Kako reče moj radnik danas. Srpska rabota. Ne razumem i saopštenja koje dobijemo. Da li ih treba više objavljivati?